Danas ćemo 14. godinu za redom dodeliti ugovore o finansiranju projekata LPA, dakle Lokalnog akcijnog plana za decu, koji smatramo jako bitnim. Dakle, od 27 prijava koliko je stiglo, mi smo podržali 22 projekta koje smatramo da su jako bitni, da ispunjavaju uslove koji su zacrtani u lokalnom akcijnom planu. Vrednost tih projekata je 2,5 miliona. A što se tiče konkursa za finansiranje projekata od javnog interesa, dakle, ovo je treći krug i odobreno je 20 projekata u vrednosti od 1.700.000. Da naglasim da je gradska uprava od početka godine raspisala 6 konkursa u pitanju finansiranja projekata udruženja građana. Znači, danas se radi o 2 konkursa. Takođe je završen konkurs i u pitanju Božićne škole, a imamo otvoreni konkurs za realizaciju dakle, projekata u kulturi u 2019. godini u vrednosti od 1.500.000 dinara. Taj konkurs nam je otvoren do kraja meseca, tako da vas ovom prilikom i pozivam da konkurišete. To je na neki način projekti koji se realizuju u okviru Pirotskog kulturnog leta. Takođe je otvoren i konkurs u oblasti omladinske politike u vrednosti od 400.000 dinara. On je otvoren do 7. maja 2019. godine i imamo konkurs u oblasti zaštite zdravlja u vrednosti od 700.000, on je otvoren do 30. novembra.